Ćao youtuberi, mi smo novi kanal Ultimate Gaming Serbia DB. Evo, danas ćemo kao što vidite igrati Minecraft. Evo, stvorili smo se baš na dobrom mestu i idemo prvo malo drva da cepamo. Da, u današnjoj epizodi ćemo napraviti kuću i to sve da bi preživjeli prvu noć. Tako to. Evo, samo trebamo skupimo drveće. Ovdje ima baš drvo baš veliko. Pa, Da, ovo drvo je baš veliko. I tako ljudi, evo, kupit ćemo jedno 20-30 drveća, mislim da će to biti dosta za jednu neku malu kuću za početak i skupit ćemo još prvo za ovaj crafting table i moramo nađemo ovce za krajeve da bismo nekako spavali ljudi. Tako, ili da nađemo nekog pauka pa da od niti napravimo, ne znam, vidjet ćemo. Ali onda bi pala noć da mi dođu creeperi. poslije ćemo pravimo rudnik. Da. Poslije ćemo da neki rudnik nađemo ili tako to. Uglavnom malo da nađemo neke rude. Evo mislim da će 40. Odlično ljudi, stvorili smo se na dobrom mjestu, tako da smo baš dobro prošli. Dobro, poslije nismo stvarili na moru, ko što se meni dešava. Jeste, stvarno nekad nam se desi u moru da se stvorimo, a... I u dubini mora, ne u moru. Dobro je, imali smo baš sreće da se stvorimo na dobrom mjestu. Odlično, mislim, kad se stvorite pod drvetom, samo da pevate. I ja mislim da je to dovoljno drve. Da, neku malu kuću. Dobro smo napravili. Dobro. To. Evo, ovdje ćemo napraviti našu kuću. Ovo jedno su svinje. Znači imamo i svinje poslije. Ovako. Samo prvo da napravimo mi kuću da bismo preživjeli. Ne, prvo daske Zavorili smo daske da napravimo, izvinite. Uzmemo prvo sve daske. Dobro. I imamo 64 daske i još da vidimo koliko dasaka. Još 4 daske. I još... 16. Znači Da. možemo napraviti kuću. Hoćemo prvo crafting table. Ajde, malo. Ne, idemo prvo kuću da napravimo. Ajde. Da napravimo prvo kuću mi. Kuća neće biti velika. Da, čisto da bismo preživjeli prvu noć. Da napravimo kuću, mislim i koliko nam prostor dozvoljava, ne možemo mi sada da pravimo neku kuću 100 puta 100, mislim. Možemo ovako do kraja. Da, čisto da zauzmemo prostor i da imamo baš dosta, tako da ćemo moći da napravimo dosta veliku kuću jer smo baš dosta drveća našli. Da, poslije ćemo da ono što nam ostane napraviti crafting table i tako to. Da, morat ćemo nađemo i ovce da preživimo tu prvu noć da napravimo krevet. Dobro, kada napravimo... Ja mislim da će nam ovdje biti problem. Jeste ovdje samo za sad svinje, vidim nigdje nema ovaca. Pa dobro, nema veze. Sad da izbacimo u zemlju, ne znam kako se prirodno izbacimo malo pre. Evo, sada imamo... Sada ćemo još da napravimo još ovaj treći red.
Evo sada kad završimo ovu kuću, odmah idemo da tražimo ovce ili ovo svinje da poubijemo. Prvo da napravimo kramp, mač, ali najpre naravno crafting, ali naravno najpre crafting table i vrata, deći ne može poslije da uđemo u kuću. Da li će nam ovo biti dosta? I da neće, moramo, onda ćemo još malo drveća. Imaće dosta, bit će to dosta. Sad ćemo biti u mrtvom mraku. Dobro, ali naći ćemo valjda baklje neke. Mislim, naći ćemo uglja, od uglja ćemo posle napraviti baklju. Sad će biti. Kad bi nam se posrećilo crven kamen. Evo ovako, prvo negde vrata. Iskopamo rupu za vrata. Prvo da napravimo crafting table čas. Kupio ove nepotrebne stvari. Da. Da bi mogli napraviti stvarno nešto. Evo, uzeli smo crafting. Dobro. Eto, crafting table smo napravili. Postavio kuću. Kuću ću da postavimo. Crafting table. Evo to. I sada ćemo naravno napraviti mač. Onda treba će. Dobro, uze, ajde. Napravit ćemo mač. Prvo ćemo mač. Čak prvo. Evo, prvo štab da napravimo. Znači, Evo, štab. sad idemo prvi. Treba će nama i još drvo. Ja sam mislio da je 64 dosta. I to 2 puta po 64. Ali nismo pravili kuću u 3 sprata, mogli smo u 2 sprata. A i ljudi napravili smo 48 štapova, tako da bolje odmah da napravimo, da ne bi bilo posle nema štapova, nema za baklje, nema za ovo, nema za ono. Tako da bolje odmah da napravimo mi te štapove da bi posle imali više vremena da za ono što nam je najpotrebnije, to je da preživimo ovu prvu noć. Dobro, Evo imamo samo daske da napravimo. Imamo tamo, ovdje ćemo. Samo daske da napravimo. Uzet ćemo. Imamo 20 dasaka, tako da postavimo za mač. Ne, prvo ćemo kramp. Hoćemo kramp ili mač, šta ćemo? Hajde. Ajmo mač. Jedan je dosta. Ovo to sve pokupimo. Ćemo sve da pokupimo, ne treba toliko. Evo sada ćemo kramp napraviti. To je to, jedan kramp ćemo uzeti. Da, i sekiru. I to ćemo sve da pokupiti sve. I idemo da... Sad idemo da ali možda prvo trebamo ovce da potražimo, nisam siguran. Imamo tamo, dobro, možemo uzeti. Ajmo svinju. Trebam da jedem, jer posle neću moći brzo da trčim. Probit će nam neko što nam daje. Što sve plivaju, čovječe. Evo, ovo je ovdje. Ali onda će posti vodu, ali ne vas. Na meso je upala, imamo 2 mesa. Evo još jedna svinja je ubijena. Evo su ovdje još neke. Znači moramo udariti. Već sam se skoro... Ja mislim da mi vrata nismo napravili na kući. Nema ni veze. Ma ne, pa ući će nam posle kripe, moramo čas vrata. Vrata samo da. Gladni smo čeče. Vrata. Da napravimo vrata. Evo, napravili smo jedna vrata. Evo, napravili smo vrata i već pada mrak. Izgleda se smrkao ljudi, a mi još nemamo krevet. Mi smo se ponadili da ćemo to uspjeti, ali nema ljudi, nema moramo da idemo ovce negdje da nađemo. Ili mi da se sklonimo u kuću da nas... Idemo da mi da probamo negdje da nađemo ovce. Sad malo ovako, izvinite.
dobro, to je sad, vidi svinja na drvetu. A, Ne znam gdje idemo. nema oca nigdje, ljudi moji. Kako ćemo mi preživjeti? Evo mi da se zavučemo u kuću. Recimo da ići u kuću. Mi moramo u kuću, inače će nas... Da, evo već se smrklo, znači mi ne možemo se drviti. Tako da ćemo... Mogli bi da krenemo kopamo, Ali, srećno zato... će. Dobro, bolje je mi ovako da završimo ovo. Ali sada moramo, cijelu noć moramo provesti sad ovdje u kući i štititi od... Ili da kopamo. Ne, nećemo kopati. Bolje. Ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se U sljedećem. u sljedećoj epizodi. Doviđenja.